jebeni od ljudi, zato što ceo život trpi batine i ceo život trpi poniženja. Znam, ali strah je najgore nešto, brate, da ti nesposoban ono da odgovoriš, ne nesposoban, nego ono, brate, strah što možda tu kanal i ništa ne možeš da ti sjebe ovde. Ne znam, došao ovde da se neko židava na meni. Sam došao da bi se neko na meni je življavo. Ne gledaj mi otac i majka i brat. Porodica mi gleda ovo. Drvo. E, ostavit ću te samo, samo sa Nadeštom. Ajde. Pusti samo. Ča, drvo. Ča, spori. Video si šta je bilo. Nadežda, sve sam video. Samo budi strpljiva i bit će sve u redu. Tako da budem strpljiva, drugo gledaju mi porodica moja ovo gledaju. Gdje sam ovdje došla da bi se neko na meni življavao. Potpuno si u pravu. Uopšte nisam došla da bi se neko na meni življavao. Ja ne umem da se bijem, ja ne umem to, ja cijel život to trpim. Cijel život trpim poniženja i vidim. Svako ga kupati, bolje za kako god mogo. Samo nisam došla od da mi je neko ponižavao i udarao. Sam mislim da u kako je moj oče, moj mać i moj brat i sve. Sve me boli. Nakačila se na mene zato da čutim, ja ne umem da se bijem. Ne želim ženska to, ne želim da se kako to mi je. Najgori poželji stadijom uličarskog ponavljanja za jednu ženu. Što treba da radim ja? Sve si sama rekla, Nadežda. Nije problem u tom uslijevu, nego je problem što se onda na mene napračio da vidjela da se može. Mislim, znate, sam najslabija karika za te stvari. Nisi ti najslabija karika. Pa jesam za te stvari. Ti si pokazala koliko si zapravo jaka. Pa jesam, a ne mogu ni ja više. Non stop sam po stresu, non stop trpim podsmevanja, ponižavanja, non stop. I trudim se, i držim se, i nekako uspijem da nađem snage, i okreće mi da se zanđim i sve, ali ovo je prelaz, ovo je prešao svaku meru. Ovo je stvarno prešao svaku meru, ja nisam došla ovdje da bi me neko tukao. Nadežda,